hrvatsku i antisrpsku politiku. Ko je to rekao? Dođe ovam! Dođe ovam! Dođe ovam! Šta je dobro? Šta je dobro? Dođi ovdje, postavi pitanje. Tako je, Luka. Glasaj za Hrvate. Dođi vamo, jebe. Glasajte za izdajnike. Dođi vamo, jebe. Glasajte, glasajte za izdajnike. Dakle, sad vas pozivam da pozdravite budućeg gradonačelnika Trebinja, Lazara.